Šta mislite o egzorcizmu i da li se stvarno nešto može postići istim? Odnosno, da li on daje ikakve rezultate vezane za zaposednute ljude? Naravno da egzorcizam postoji, ali ogromna većina onih koji se izjašnjavaju da su egzorcisti su u stvari ljudi koji preko kojih demoni manipulišu s ljudima. Oni su kao vračare. Istrivanje demona može da radi samo neko ko je biblijski religiozan, ko je moralan i ko onda se moli Bogu da Bog interveniše da istira demona iz čoveka koji je opsednut. A ne on, nego da se moli Bogu. Pa taj koji je opsednut demonima, on često puta nije svestan i on nije u stanju da se moli Bogu. Ali ovaj koji je moralan, koji živi po Bibliji, čiju će molitvu Bog da usliši, on može da razgovara sa tim demonizovanim čovekom i da ga ohrabri, da se zajedno mole, da koriguje navike, da živi moralno. Jer nemoralan život je doveo do toga da je on opsednut demonima. A danas imaš mnoge kvazi teologe i kvazi stručnjake koji su kao vračare. Oni dođu, oni kao isteruju demone i onda se demon privremeno povuče i svi kaže, e, pomogao mu je on, on mu pomogao, on je egzorcista, idi kod njega. I onda ljudi odlaze tamo kod tih takozvanih egzorcista, to je kao da odu kod vračare. I onda se demon privremeno povuče, napravi se reklama tom lažnom teologu, okultisti. Posle tom čoveku bude, za 10 dana mu bude 10 puta gore, ali o tome niko ne priča. Svi pričaju kako mu je pomogao taj egzorcista. Tako da, u prisustvu moralnog čoveka, demoni ne mogu tu da budu prisutni. Znači, čovek je demonizovan, on dođe kod pobožnog čoveka. Mislim, sad ne mogu da... Ja znam ljude, evo, malo pre sam dobio poruku, kako se zove, od moje majke, ja pričam o ljudima iz moje porodice. Ona živi u jednom mestu i tamo sveke žene nešto, neke šuplje priče, ovo, i ona je ono, ne može da spava, opseduju demoni, ona se nešto kao moli Bogu, ali... I evo, kako se zove, došla moja ćerka kod nje, razumeš, odjednom ona dobro spava. Super se naspavala, razumeš, moja ćerka ide s njom, njoj super. Kako to do juče ti je bilo loše mjesec dana, ne možeš da noću da spavaš, imaš strahove, a sad ti je dobro. I to je ono što o čemu ja pričam. Ljudi hoće da idu na selo, hoće da... Otiđi negde da živiš da ima neki pametan čovjek, da ima neki pobožan čovjek, bar jedan. To je ključ, da imaš pametne ljude oko sebe. Možeš ti da odeš da kupiš kuću na Dedinju. Razumeš? Ti si upropastio, brate, tamo sve dijabolici na Dedinju. Razumeš? Treba dođeš negdje da ima neki pametan čovjek. Razumeš? O tome se radi. A kad dođeš među demonizovane ljude, šta će ti bude onaj, Beograd na vodi? Jevo, tamo ne kupiš, brate, stan. Si poginuo, brate, ono sve, ko kupuje tamo stanove, se kupuju padavičari, brate. Elita. Razumiš. Dođeš tamo u leglo demona, brate, tamo nemaš košmare, ne možeš da spavaš. Ali imam stan u Beogradu na vodi. Sođeš na selo, brate. Viš kako se na selu spava, kakav Beograd na vodi, brate. Leglo demona. Razumiš. Kupuje stan za 500.000 evra. Radi da se leči kod Peranovića, brate. Sale planira da kupi stan u Beogradu na vodi. Ja dva. Dva kolada. Dva. Da li verujete ili znate da postoji 9 krugova pakla? 9 krugova pakla. Ti si, prijatelju, čitao onog Dantea i ove Pagane, ove 9 krugova. Ja sam čitao da ima 19 krugova pakla u jednoj knjizi. Znaš, tako da. Prijatelju, kad dođeš, ako ne budeš čuo svoje dostojanstvo i ako budeš bio buzdovan, pa te Bog vaskrsne u drugom vaskrsenju, kaže u Bibliji, strašno je upasti ruke Bogu živome. Tako da, čekate jezero ognjeno, kaže, tamo će biti plačiš krgut zuba. Znači, bit će žestoko, tako da, dovodi se u red da ne dođeš na to mesto.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more.